Meni je sad interesantan tim za preduzetništvo, tako da planiram, ali to ćemo, evo, ostavljam vam za naredni razgovor. Ispričat ću vam kako ćemo se mi aktivirati kao preduzetnici i šta ćemo sve raditi, a sve uz pomoć tima za preduzetništvo, što škola i zakonski ima potrebu da ima takav jedan tim. Mi imamo tim, ali ćemo ga aktivirati i nadam se veoma uspešno i pozivam vas da u narednom razgovoru o tome govorim. Moram da se pohvalim da kao škola imamo tri nastavnika koji su savetnici, spoljni saradnici. Oni su odabrani od strane ministarstva da pružaju pomoć i podršku školama koje imaju problema u određenim oblastima, a tiču se standarda kvaliteta ustanove. To su profesor Zoran Marković, profesorka Dragana Jovičić i Snežana Đorđević. Oni od strane školske uprave su angažovani da na teritoriji školske uprave pomažu školama, odnosno pružaju podršku u oblastima koje škola traži. Recimo, mi kao škola smo tražili podršku u ocenjivanju i u izradi razvojnog plana ustanove, jer ćemo ove godine doneti novi razvojni plan ustanove koji je stub svih drugih dokumenata i svih aktivnosti koje se dešavaju u školi.